jer nema čoveka da živi, a da ne veše ti si jedini, bez greha, pravda je tvoja pravda večna i reče tvoja istina, jer si ti vaskrsenje, život i pokoj uzmuli slugu tvoje, Dragoljuba Mihajlovića, njegovih saboraca, Hriste Bože naš, i tebi slavu odnosimo sa bespočetnim tvojim ocem i svesvetnim blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i uvek i uvek vekova. Thank you.